Sinovi, ne znam zašto je produženo, deca su nevina, imaju svedoke, imaju sve, nema dokaze nikakvih protiv njih. Ne znam više zašto cela porodica pati, svi pate, i deca i svi, za supruga. Pravda neka pobedi, istina neka izađe na videlo, nemam komentar drugi nikakav, stvarno. Kaže ti da Nova godina, Idu deca praznici, pitaju. sve, deca čekaju otac da im dođe kući da bude sa njima. To je to, Kad šta ih drugo da posetite, kako se osjećaju, kako im je, Pa mislim... kako je teško, kako možda im bude, i oni pitaju za decu, pitaju za kuću, sve. To je. Vi Što? ste se, pretpostavljam, nadali da će njima da bude ukinut pritvor. Pa nadamo se već 3 meseca. Oni su meni inspektori rekli još odmah da će da ih puste, jer deca nisu umešana ničim u zločin, niti su ovaj mlađi je bio na bazu 21 dan, stariji isto ima svedoke, radio je te noći i sve, deca su stvarno dobra.